Koliko ljudi na ovom svetu još uvek nije čulo divnu vest spasenja? Koliko njih još luta, traži, pada, pati i nestaje? Koliko je tvoj život ispunjen blagoslovima? Mirom, nadom, sigurnošću, poverenjem, božanskom zaštitom i sigurnim obećanjem o večnosti. Pomozi drugima da i oni budu tako blagosloveni. Podeli 10 knjiga za Hrista. Svakog meseca moli se da ti Bog pošalje osobu koja će dobiti novu nadu. Poklanjanjem jedne knjige ti to možeš učiniti. Moli se da doneseš promenu. Moli se da budeš blagosloven. Moli se za silu Svetog Duha. Moli se i veruj. 10 za Hrista, 10 za spasenje bližnjih. Dobar dan, dragi gledalci. Danas se nalazimo u Beogradu. Snimit ću jednu izuzetnu priču. Idem da se nađem sa čovekom koji je živeo tipičan život nekoga ko svira gitaru i koji je jako voleo rock'n'roll, ali u onim kriznim 90-im godinama je postavio sebi suštinsko pitanje koje ga odvelo da traži traga i u tom silom traganju on pronašao Boga. Idem da se vidim sa Sašom Anđelkovićem i on će nam ispričati svoju priču kako ga je Bog zapravo vodio kroz život. Gde si, Sale? Gde si, Velja, dobro došao na Voždovac, Burazir. Hvala te naše, hvala ti puno što si pristao da ispričaš tvoju priču kako te Bog vodio. Apsolutno, hvala što si me pozvao u ovu emisiju. Ma kakvi, ja znam da će da bude inspiracija mnogima. Ti si ovde odrastao, da? Apsolutno, u ovom kraju, eto, ova zgrada ovamo malo ispred nas. Kada sam imao 2 godine, tu su roditelji preselili iz Zemuna. I sve što pamtim se nalazi u ovom kraju. Tu je škola, Veselin Maslaša u kojoj sam išao. Tu su radnjice, prodavnice, društvo, ova brda na kojima smo se sankali, koja su izgledala da, mnogo veća. Veća, da, sveća kad smo dolazili, to si mi tako pričao. Tako je, tako je. Hajmo tamo na ovu klupicu jednu i da približimo gledocima tvoje detinjstvo, da im približimo zapravo taj početak tvoj, kako si ti odrastao i sve ono što jedno odrastanje u ovakvom kraju vuče za sobom. Važi. Može? Ajde. Sale, kako je bilo tvoje odrastanje ovde? Sa 2 godine si se preselio i onda do koje godine si živeo ovde? Zapravo, pa cao tvoj boravak u Beogradu je bio ovde, da? Pa uglavnom, znači sa 2 godine smo se ovde preselili baš u ovaj kraj. Sanko sam se na ovim brdašcima, tu je bilo moje društvo. Sa 11 godina tata je dobio drugi stan od firme, kako je to bilo onda, onda smo se preselili gore malo više Ljube Vučkovića. Što bismo mi rekli, 2 autobuske stanice odavde. Mm. Ali sam se uvek vraćao u ovaj ovde kraj. To je bio, to je bio jedan centar i tu je svo moje, da kažemo to, rano detinjstvo do 20 i neke godine, sigurno 25. se dešava ovde. Po čemu pamtiš to svoje detinjstvo? Kakve te emocije vežu ovde? Šta ti to znači? Jer vidim, dolaziš i ti pričaš o sankanju, spomenuo si više puta to, to ti je nešto onako što ti srcu drago, da? Pa znaš kako, verovatno kao i svako ko se vrati tamo gde su njegovi koreni, gde su te najdublje i prve uspomene koje formiraju nas kao osobe na kraju krajeva. Znači, ovo je mesto gde to sam ja. Znači, tu smo se kao deca igrali, detinjstvo je bilo bezbrižno,
to vreme, znači ja sam 72. godište, pa da kažemo da se sećam od neke, da kažemo, četvrte, pete godine, imam rane uspomene iz detinjstva. I to vreme, druga polovina 70-ih i prva polovina 80-ih su bile neke bezbrižne godine, makar za nas, decu. I nekako to vreme je bilo drugačije od ovog danas. Danas ima puno elektronike, mi to nismo imali. Mi bismo izašli ovde u park. Deca bi se igrala, tu su sportovi, tu su, jer tako, jurenja. Tu je bila neka šumica gde bi se mi pentrali po drveću, kopali neke rupe, mi sad gradimo neke tunele. Ta socijalna inteligencija se jako dobro razvijala. Socijalna interakcija je bila neverovatna. Znači, ja to vreme pamtim kao vreme iskrenog drugarstva, iskrene ljubavi. Znači, ja nisam tad znao praktično za neko duboko razočarenje. Jednostavno, izuzetna drugarstva koje su razvijena ovde u ovom kraju. Škola Veselin Masleša koja je, da kažemo, 5 minuta peške odavde, možda koji minut više, gde sam ostvario najprisnija drugarstva i dan danas to su moji najbliži prijatelji. Znači, jedno vreme bezbrižnosti, druženja, ljubavi, nekih dečjih ideala. Da. I prosto najlepše uspomene. Lepo. Pošto je ovo emisija Život sa Bogom, da li u tom nekom ranom detinjstvu postalo neko pitanje? Pričamo i o vremenu komunizma, tako? Socijalizma, da li si ti tada razmišljao uopšte da postoji neko ko je stvorio čitav ovaj svet? Znaš kako? Ili još dublje kasne, egzistencijalna neka pitanja? Pa vidi ovako, ja sam se rodio u porodici gde je moj tata bio komunista i ostao na neki način u nekoj blažoj formi, znači on je bio član komunističke partije, a mama je nekako bila neopredeljena. Kada bismo išli na sahrane i tako neke porodične događaje koji su uključivali crkvu, tu bismo ušli u crkvu, naučio sam kako se pali sveća pravoslavnoj crkvi za žive, za mrtve, neko poštovanje, jer tako toga, ali nisam puno razumevao taj svet, sve dok, ja ne mogu da setim da li je to bilo kada je moja baka ili deda kad su umrli, sa očeve strane, imao sam negde 7 godina otprilike. I sećam se posle sahrane, mi tako sedimo, tako braća od stričeva, tako i sad ovi stariji razgovaraju, da li postoji Bog, da li to što je sad sveštenik uradio, on je očitao pelo, da li to ima nekog smisla ili on to tako izrecitova, Boga u stvari nema. I onda se sećam, jedan od mojih braća od stričeva je rekao, ja ne verujem da postoji Bog i jednostavno, ar tako, nema toga ništa. Dok je drugi rekao, ja verujem da nešto ima. Ja ipak mislim da nešto ima. Ja ne mogu da objasnim zašto, ali ja sam prihvatio to vreme da nešto ima. To mi je onako, klinački, bez neke dubine, bez nekih razmišljanja ili neke evidencije. Ja sam jednostavno onako prihvatio da ipak mora nešto da ima. I onda je ta misao mene gonila kroz život, sve dok, sećam se, 4. osnovne. I učili smo sad o tim, o srpskoj istoriji. Ja sad odem, pitam svoju majku, reku, mama, gde smo mi bili kad je tu bio Kraljević Marko? Gde sam ja bio? Ona kaže, sine, pa nisi se još rodio. Pa ja kažem, znam da se nisam rodio, ali ja ne mogu da shvatim uopšte da ja nisam bio svestan tog perioda, da je postao jedan period mraka i sad sam se ja pojavio u istoriji svemira i onda sam shvatio da kao što me nije bilo pre, da me neće biti ni posle moje smrti. I ta me je misao onako gonila i onda sam se sećao toga što su nekih možda 4 godine pre toga na sahrani, što je moj brat od strica rekao, verovatno nečeg ima. Ja sam u svom umu onako razmišljao i rekao, znaš šta, ja ne mogu da jednostavno prihvatim činjenicu da nema ništa posle smrti. To mi je bilo jednostavno nelogično. Nisam mogu da shvatim da život može da prestane i da se ugasi. I onako sam na svoj neki dečiji način prihvatio,
verovatno ima nešto posle smrti, ja ne znam šta je to, ali... Nešto mora da postoji. Da, po nekoj moje logici nešto mora da postoji i tako sam to ostavio, da kažemo, na mir. A kada si se prvi put suočio sa nekim realnim razočarenjima? Pa znaš šta, to se desilo kasnije tek, kada sam krenuo u srednju školu. U ovom prvom periodu ja ne mogu da kažem da su to bila neka razočarenja, već su bila traganja. Aha, već su bila traganja. Ja sam bio dete koje je bilo jako znatiželjno. Od malena ja sam sve voleo da otvorim, da probam svaki muzički instrument koji mi je došao pod ruke, da li je bila frulica, mene stric. Šta je to? Vrlo brzo naučio da sviram frulicu, usnu harmoniku, neka mala harmonikica, ja sam odmah sam nešto tu naučio. Roditelji su me na kraju upisali u muzičku školu, jer sam ja molio da se upišem u muzičku školu. A koji instrument? Klarinet. Klarinet? Klarinet, tu na škola Karađorđe, u prizemlju te škole je bila muzička škola Petar Konjović, preko puta Zvezdinog stadiona. I tu sam išao onako sam dva put sedmično i uživao u muzici. U početku, kasnije, jer kad dođe to tinejdžersko doba i pubertet, onda to više nije toliko interesantno. Ali u svakom slučaju, tako težio sam nekim idealima. Znaš, ja sam verovao u ideale, verovao sam u neko iskreno drugarstvo, sve me je to privlačilo. Jesi to doživeo? Tako je. Nisi bio zatočen u neki tinejdžerski mrak, pa si tragao jer ti trebao taj ideal. Jednostavno ti si to osetio i znao si da je to nešto za čime treba težiti. Možda da kažemo prva bol kad je moja baka umrla s mamine strane. Za nju sam bio jako vezan. A to je bila neka prva bol i osjećaj gubitka u životu, na primer. Ali u to vreme nisam ja pravio neki dublji smisao od svega toga. To je jednostavno dete koje odrasta, upoznaje se sa tom boli, ali taj period, da kažem, odrastanja ovde, osnovna škola, je bio neki period bezazlenosti. Na prelasku iz osnovne u srednju školu je došlo do nekih prvih razočarenja. S jedne strane, ljudi za koje sam bio jako vezan, su mnogi od njih ostali iza mene, da kažemo, otišli su u druge škole ili čak oni koji su krenuli sa mnom u školu, možda su bili u drugom odelenju, neki su bili sa mnom, ali tu već bila druga dinamika, gradska škola, deca sa raznih strana, malo se gleda ko se kako oblači i tako dalje, ko je odakle, koje su porodice gradske, koje porodice su, ja tako, koja deca su od roditelja koji su možda došli negde sa strane nekada u prošlosti, tako da, i to me je jako pogodilo, znaš. I nisam mogao da razumem zašto je svet. Nisu isti. Da. Postoje razlike. Tako je, tako je. Kada si počeo sviraš gitaru? Gitara? Pa eto, tako... Mislim, izvinite što te pitam onako direktno, zato što znam da je to jedna tvoja velika ljubav. Jest. Muzika je uvek bila moja ljubav i kao što sam rekao, imao sam ja različite interesovanja, kasnije ćemo spomenuti nešto drugo, ali muzika je bila moj život. Od malena sam tako pevušio, šta god da je na radiju i volao muziku, hteo da sviram klarinet i onda već, znaš kako, sviraš klarinet i dođe to vreme kad shvatiš da niko baš ne mari za klarinet, to nije neki instrument koji možeš da upotrebiš, osim ako sviraš u nekom orkestru, a možda u nekoj kafani sa nekim orkestrom, što nije za mene kao dete adekvatno, bilo nešto adekvatno i nešto što bih ja mogao, gde bih mogao da se nađem. Tako da, pred kraj te svoje muzičke škole, ja sam jedva čekao da završim, ali kako sam ostavio klarinet, rodila se želja za gitarom. E sad znaš kako, mi kao klinci gledamo te rock bendove, gledamo te muzičare, gledaš ih na sceni, a budući da sam ja već volao muziku, ja sam zamišljao kako ja sviram tu gitaru. E sad tu u kraju su bilo je puno momaka koji su bili jako dobri muzičari, baš iz moje zgrade, i onda bi se mi to tako uveče skupljali onda bi ponekad momci doneli gitare, ja bih gledao kako oni sviraju. U jednom trenutku kad je tata meni kupio gitaru, ja sam donao svoju gitaru i sad tak gledaš kako ovi momci, ozbiljni muzičari koji su već svirali po nekim bendovima i neki od njih kasnijih dan danas su afirmisani muzičari. Recimo, ja sam skoro video jednog od njih u ovoj emisiji,
kako se zove, tri boje zvuka. Aha, tri boje zvuka. Recimo, jedan od njih koji je išao sa mnom u osnovnu školu, od koga sam skupljao te akorde, ima i drugih. U svakom slučaju, tako sam skupljao akorde od njih i malo po malo, jedan po jedan. I onda mi je neko dao jednu svesku sa pesmama, nekim poznatim akordima. To je bio kidač, ili da? I tu je krenulo sviranje, imao sam 15 godina. Da. Nice. Da. Volao bih sada da odemo u Tašmajdanski park. Zašto? Zato što je to mesto koje za tebe isto ima jednu lepu emociju, jer tamo si gledao mnogo koncerta, tamo si proveo, ne znam, jedan poseban deo tvojeg života i da taj deo tvojeg života pričamo baš na toj lokaciji. Odlično, maži. Može, ajmo. Super. Save, voliš ovo mesto? Ovo mesto je takođe posebno za mene. Kada se okrenem, puno toga se nalazi u ovoj blizini. Srednja škola u kojoj sam išao, 14. Beogradska. Ili kako se tada zvala, Beogradski Skojevci. Skojevci, ja. Još uvek, to je već bilo onako kraj tog nekog komunističkog nasleđa i sve se kretalo prema promeni režima, da kažemo. Da. Ali eto, tu je ta srednja škola u kojoj sam išao, viša poslovna posla gde sam studirao. A tebi se sve ovde nalazilo. Tašmajdan, koncerti, pozorištance Pljuš kad sam bio mali. Ali dosta toga, dakle, oko ovog parka i u blizini njega se dešavalo. A kakav bio taj tvoj, kad si spomenuo srednju školu, period te srednje škole? Pa znaš, šta bi izvukao kao bitnu neku pojentu, neku suštinu? Pa znaš šta, ja sam već rekao da bilo mi je malo šokantno, jer smo toliko bili bliski u osnovnoj školi, ja i moji drugari, i jedno prošireno društvo, dakle, jedno iskreno druženje. Sad dođeš u novu sredinu, mislim, kakva god je se sredina, to je jedna promena, i mladi ljudi koji su ušli u pubertet, i sad mi se svi tražimo. Pa bilo je tu malo, pošto je ta škola ipak ovde u gradu, da kažemo, u centru grada, pa malo smo osjećali da smo mi sa Voždovca onako kao neka drugorazredna ekipa. Osjetilo se to. Da, to je bilo komentara, nije bilo ništa možda toliko strašno, ali dovoljno da shvatiš da te neko gleda malo drugačije. I to je meni bilo nejasno, znaš. I tako krenula je ta srednja škola, neko traženje. Počeli smo malo da izlazimo u grad, jer tako prvi put odlazimo u diskoteke, prvi put. Kako ti je bio utisak, šta je to bilo? Pa šta da kažem, znaš, naravno. Ti koji voliš muziku, to je sada još više onako podgrejalo te neke... Pa ja moram da priznam da mi to nije, znači diskoteka nije bila moj ono fah, nije nešto što je meni bilo ono super, ekstremno interesantno, koncerte, kao, jeste, kao nekima drugima, ali sam bio srećan da sam i ja sada video jednu pa drugu i kako god diskoteku i klubove. Prvi put smo probali alkohol, eksperimentisanje deca, jer tako mislimo naći ćemo tu nešto. I naravno sve to vodilo u jednom pogrešnom smeru, ali sve to bilo na nekom naivnom nivou u to vreme. Prvi koncert na koji sam išao tu dole, dakle Natašu, Plavi orkestar, grupa koju nisam slušao, naučio sam pesme onako na brzinu, pošto je društvo išlo, a devojčice pogotovo, i sad mi, jeli, svi idemo, ja mislim to je bio sedmi osnovni, to je znači još pre srednje škole, da. Tu je bio baš taj prvi koncert i sve su to bila neka dečačka iskustva. Srednja škola, krenuo sam da sviram gitaru sa 15, tako da to je nešto bilo isto što obeležilo taj period. Vrlo brzo sam, posle možda godinu i po, krenuo sam da sviram u nekom klinačkom bendu, tako da kažem. Išlo mi je dobro od početka, ja sam već išao u muzičku školu i vežbao sam dosta, svirao sam, volao sam muziku. Tako da koji je pravac bio? Rock? Pa da kažemo rock u to vreme, onako kao u nekom globalnom smislu, mada sam svirao različite stile, ali u to vreme neki rock, pop, uglavnom težio ka rocku i sad su me čuli neki momci kako sam svirao, pa me pozvali da sviram sa njima u bendu, jer sam bio bolji od njihovog gitarista.
Kako se zvao bend prvi? Zvuci Ulice. Jel poznaješ, znaš, sigurno se sećaš još ovih klikova iz benda, drugara, kako ih nabrojimo? Kako da ne, kako da ne. Ovako, znači, bio je Stanko, Nemanja, kako se zvao basista? Jer sad mi je stao. To je bilo jako davno, ja ih nisam video jako dugo. I nisam ni siguran gde su oni danas. Da, da, da. Pozdrav ako gledaju ovo. U svakom slučaju, to su bila neka vremena, tako. Ali kao što smo rekli, bezbrižna, imaš bezbrižna. Prosto. Da. Mi smo krenuli neke kao klinačke svirke po školama, vežbamo po studiju Mod Roko. Mod Roko, da. Vežbamo, pa onda ako tu najđu iz studija, izlaze neke afirmisane grupe, znaš, nekad sretneš, tako. Snimali smo u studiju, koji je držao klavirista iz grupe Oktobar, pa ne znam, neki drugi studij gde smo vežbali, izlaze ovi iz Alise i nama je to imponovalo. Kako ne, naravno. Tako, nešto smo svirali, neke male svirke po školama, po neki, šta je to bio kao neki studentski dom i neki vojni dom i kućne svirke i snimili smo nešto, bili smo prvi na demo top listi ovde na lokalu, ja mislim da je to bila 202, tako se valjda zvao radio. Pa to je jedan lep uspeh. Da, mi smo krenuli onako prilično fino i sad malo si ne sjećam kako se sve to, kako sam ja prešao na tu drugu grupu koja se zvala Paranoja. Da li smo se mi razišli ili... kako oni su te uzeli da sviraš tamo. Neko je otputovao, ja mislim, negde u inostranstvo, tako da smo se, nekako sam se prebacio taj drugi bend, ali nije sad to ni bitno, znači, to je ono što je obeležavalo moj period srednje škole. U školi sam bio uvek ono kao okej, u srednjoj vrlo dobar, tek da zadovoljim roditelja, ali muzika mi je bila glavna stvar i provod sa drugarima. Imao sam strašne drugare, drugari iz osnovne škole su i dalje ostali onako moja najbolja ekipa. I volili smo da izađemo, da idemo na koncerte, znači poznatih bendova i dosta beogradskih bendova koji su tu bili. I to je bio naš život. Koji se koncerta posebno sećaš ovde? Pa šta ja znam, znaš, ima ih puno u tom nekom odrastanju. Jesi slušao nekad Ekaterinu? Naravno, Ekaterina, Dom omladine, to je bio jedan poseban koncert. A Party Breakersi su mi uvek bili omiljeni bend. Naravno i mnogi drugi, možemo govorimo Riblja Čorba, Bajaga i svi ovi bendovi. Od stranih? Ali od stranih nisu tada dolazili toliko strani bendovi, tek kasnije su tako dolazili Mission, Sisters of Mercy, to su neki koncerti na koje sam ja išao. I opet kažem, bendovi koje ja nisam možda baš slušao, ali dođe strana grupa pa onda ti ideš da vidiš kako to izgleda, znaš. Ali to je bila neka srednja škola. Ono što bi verovatno bilo važno napomenuti u kontekstu ovo čemu razgovaramo je da sam ja išao iz jednog u drugog razočarenja. Znači, nekako sam shvatio da ljudi nisu iskreni kao što sam mislio da jesu u osnovnoj školi, jel' tako? I u tim raznim susretima i događajima kroz koje sam prolazio u životu, vidio sam kako sam postajao zreliji, vidio sam da svet nije onakav kakav sam ja zamislio i razočarao sam se, znaš. Idoli koji si ti verao, neko su nestali, raspršili se. Tako je. I na neki način moje društvo je onako bilo neko bojemsko društvo, u širom smislu, ne samo u smislu odlaska u skadarliju ili u kafanu, što smo isto radili. Ali svirke, koncerte, pa i kućne svirke kod mene mi bi se skupili. Stalno je bilo tako neko provod u zanosu i pevanje i tako dalje. To je bio svet u kom smo mi uživali, znaš. U jednom takvom provodu zanosu, kako si to objasnio, da li je bilo mesta postavljanja suštinskog pitanja da li Bog postoji? Da li se ona priča razradila od bakine smrti? Pa znaš kako, ja sam
ja sam razvio jedno poštovanje za crkvu kao ustanovu, recimo. Voleo sam da uđem u crkvu, nisam razumeo šta se tu dešava, ali sam voleo da uđem, osjećao sam jednu privlačnost i negde onako možda, što bismo rekli u malom mozgu, je bila ta neka želja za nečim više. Ali to se nije, da kažem, razvilo u neku jasnu ideju ili želju sve do ratova u našoj zemlji. Znači, te nesrećne 90. kada su krenuli ratovi, znači ja sam imao 18 godina, kada je krenulo to prvo koškanje u Sloveniji, već 19. kada je krenuo rat u Hrvatskoj, i to je nas jako potreslo. Znači, ta generacija, ja lično nisam verovao da će biti rata, ljudi su govorili, rat se sprema, bit će rata, ja sam mislio, ljudi, mi živimo u 20. veku. Pa zašto bi neko ovde pucao? Ja sam mislio, ratovi se dešavaju negde tamo na Bliskom istoku ili tako u nekim zemljama, ali zašto bi ovde u zemlji gde smo mi podignuti sa idejom bratstva jedinstva? Ja nisam nikad bio komunista, ali je bila ta ideja, mi smo svi zajedno, mi smo ekipa, ok, ako se neko potuče, pobije tu malo, tako. Brzo se zaboravi, da? Da, potučeš se i idemo dalje na piće, znaš. Ti, kao čovek koji je volao muziku, to je bilo i srpskih grupa, i hrvatskih, i mnogih drugih, jednostavno, u muzici se osetilo to nešto gde smo svi igal, gde smo svi egal zajedno, jednaki, svi se volimo, grlimo, ljubav je na prvom mestu. Ma gledali smo, odrasli smo na Kapelskim kresovima, to je bila hrvatska serija. Da. Mi smo svi znali jedan i drugi jezik, mislim, iako nismo toga bili ni svesni. Srpsko-hrvatski, jasno. Tako je. Ali kada se desilo ta ljudska glupost, ja ne znam, mnogo gore mi reči dolaze na um da opišem rat, ali jedna tuga, jad i čemer. Šta je to probudilo u tvom biću? Kako si ti osjećao tada? Sa svim ovim background kojim imaš za sebe. Znaš kako, recimo, eto, imao sam, kao što ti rekao, jedno lepo, bezbrižno detinjstvo. Naravno, nije to bilo bez problema, ali u nekom onako, da kažem, generalnom smislu, to je sve bilo bezazleno i lepo. I onda dolaziš u jedan kontekst koji odjednom kreće rat. I ti ne možeš da veruješ. Znači, svi se tvoji ideali ruše. Znači, ja ne mogu da verujem da ljudi to rade. Znači, naravno, počinjem da razmišljam o nekom višem smislu. Jednostavno, toliko sam se potresao zbog toga na kraju krajeva. Ja sam ta generacija koja... Ja sam u Banja Luci služio vojsku. Dakle, sad sam ja u toj Banja Luki, čujem priče iz prvih usta, znači, i ljudi koji dolaze iz takvih područja. Već sam imao prilike da hodam kroz neke gradove koji su bili razrušeni. I... Kao ta tužna slika. Tužna slika, znaš. I to je period kad sam ja jednostavno krenuo da tražim neki viši smisao. I došle su do mene knjige Hermana Hesea. Herman Hesse je jedan nemački novelista koji piše o duhovnosti na jedan vrlo interesantan način. I posebna knjiga koja na mene ostavila veliki uticaj je Siddhartha. Čitao sam isto. Da, Siddhartha je knjiga o mladiću koji je bio sin Brahmana, koji je hteo da nađe smisao života sam. Da. I on ide i traga, on napušta svoju porodicu i onda ide traga tako i dolazi do parka, kao što je ovo, i tu su neki učenici sreće budu i tako dalje. Ima konverzacije sa ljudima koji isto tako tragaju, ali nikako ne nailazi na svoje odgovore. I on onda napušta i to mesto, ide preko reke, upoznaje splavara, priča sa njim, splavar mu deli svoju mudrost i on dalje ide u grad. I odlučuje da napusti potpuno svoj život, pošto je probao i kod oca, i kod Bude, i kod splavare, sad ide u grad, želi da radi kao trgovac. I on ga pita, šta ti znaš da radi? On kaže, ja znam da čekam, da mislim i da postim. To su moje duhovne... I te duhovne vrednosti njemu daju posao, ali on ubrzo kreće u trgovinu, upoznaje, zaljubljuje se u ženu koja je prostitutka i njegov, već naziraš, život potpuno odlazi u jedno rasulu. Znaš. Ja sam se prepoznao nekako u tom njegovom traganju, iako možda moj životni put bio malo drugačiji,
I nisam još doživeo neko dno koje on doživeo, ali to će se desiti kasnije. Ali ja sam jednostavno počeo da tragam. Meni se svidela ta ideja. On se na kraju vraća ka splavoru jer je shvatio, sve je probao, krenuo je od svog oca preko tako ovih drugih diskusija koje je imao sa ljudima koji su tražili Boga i na kraju se vraća nazad u neki život. Sa Bogom na njegov način, sa tim slavarom i tako dalje. I ja sam, to je u meni pobudilo želju za nečim višim. Ja sam razmišljao, mora da ima nešto bolje od što ovaj svet ima da ponudi. Dosta sam toga već, da kažemo, ono što kaže, probao u životu. Imao sam dobro društvo, dobar provod i nisam našao to ispunjenje. Video sam da se svet rastura i počeo sam da tražim jednostavno nešto više. Ja sam ulicama išao i čitao knjige kao što su Stepski vuk od Hesea ili Demijan i Narcis iz Zlatousta i tako dalje. Gutao sam te knjige. Ali možemo da kažemo da jednostavno hedonizam, taj oblik hedonizma, nije tebe u potpunosti zadovoljio. Pa jednostavno, vidi, trebalo ti je nešto preko nečega, preko neke granice, da bi ti bio kao što si to danas. Jeste, pa evo da upotpunim priču, znači sad mi se vraćamo iz vojske, dolazimo u Beograd ovde i dalje se, jel tako, priča o ratu. Umeđu vremenu, kad sam se ja vratio, u Bosni se razbuktao rat. I eto, Bog me sačuvao da sam uspeo ovde da dođem praktično na vojno odsustvo i sva vojska je odande povučena ovde i tako se ja nalazim u Beogradu i onda vidim šta se ovde dešava. Jel možemo da sednemo na jednu klupu i da nastavimo šta se dešava u Beogradu? Baš. Ajde. Evo da nastavimo priču. Dakle, u to vreme, kada sam se vratio iz vojske u Beograd nazad, to je bio još jedan sad novi šok. Opet neka promena sredine, taman sam se tamo navikao a s druge strane, Beograd je bio drugačiji nego što sam ga ostavio. Znači, primir je u Hrvatskoj, je bilo potpisano, međutim u Bosni se razbuktao rat. Ljudi ovde su počeli već da žive u strahu. Šta će biti? Mladi ljudi ne znaju da li budućnost ima smisla. I sad ja postajem deo te priče. Malo i neki bes i ljutnja i na sistem i na sve oko nas. Ali tu se dešava jedna lepa stvar. A to je baš ovde u jednom kafiću ispod Taša, koji se zvao Busić, srećem svoju školsku drugaricu Ivanu. Ivanu Nikolić. Ono što bih trebalo da kažem jeste da tom susretu je prethodila molitva u vojsci. Ja sam se molio da nađem neku osobu, neku devojku koja će da ima tu želju za nečim boljim. Što ja nisam ni znao tačno da objasnim u to vreme, ali u mojem srcu bila ta čežnja i molitva za nečim duhovnim, nečim boljim, nečim čistim, nečim iskrenim. I srećem svoju drugaricu iz osnovne škole s kojom sam sedeo u klupi 3 godine. Srećem u Busiću i jedan divan susret. Gde si, šta si, tu si došao na odsustvo, što se nisi javio rani, tako neka razmena. I provali smo tu neke trenutke zajedno i nešto se desilo, jer tako, u našim srcima. I moj brat je to primetio i rekao, hej, ti se njoj sviđaš i vidi mi da se ona tebi sviđa, vi treba da budete zajedno. Kako si ti reagovao? Pa ja sam odbijao, ja sam imao ovako jedan stav prema drugarstvu, onako je tako, nisam hteo da kvarim drugarstvo i hteo sam da poštujem to, međutim, on mi je dao ultimatum. Da, srce me je povelo tim putem, Ivan i ja smo tada krenuli da se zabavljamo, kako se to govorilo. I tu kreće naš zajednički put. Još uvek tu nije bilo ozbiljnih, da kažem, duhovnih razmišljanja, ukorenjenih. Ali jedan put jedno traganje, ali isto tako neko i nastavak poniranja, jer situacija u zemlji nije postajala drugačija.
I čak i politički, jer tako, to je vreme kada se, jer tako, vreme prevrata, pokušaj da se sruši komunizam, protesti stalno i u gradu i svugde, i ja sam bio uglavnom deo svih tih protesta i ne znajući možda tačno zašto se borim, ali svi smo mi želeli nešto bolje. Da, neku promenu. Živjeli smo u neimaštini, u smislu, ne da toliko nije bilo para, koliko nije bilo hrane da se kupi u radnjama, i onda snalaženje, dovoženje hrane iz Mađarske odavde, odande. I to je za nas mlade ljude bilo strašno. Tako da, naravno, po prirodi ja sam tražio beg u muzici. Još uvijek sam tu nešto svirao i u svakom slučaju sa svojim društvom. I tu još malo možda sa ponekim bendom. I krenuli smo sve dublje da idemo u alkohol, poroci. To izlaženje više nije bilo zabava. To je bio beg. Beg. I neki osjećaj, znaš, da idemo u neki sve veći mrak. Probudio bih se ujutru i pitao bih se šta danas ovo. Jednostavno, osjećao bih se prazan. I možda je prethodno večer bilo nešto što bi nekada ranije poželeo i što bi mnogi poželeo, ali u suštini ja sam se osjećao potpuno prazan i pitao se šta je smisao života. I tako to, taj deo nekog poniranja i emotivnog i opšte kao osobe je nastavio. Ja sam počeo da gubim neko tlo pod nogama. Prosto mi nije bilo i važno ni koliko ću da živim, ni šta će da bude, jer život mi više potpuno nije ima smisla. Znači, išao sam od tog nekog početka, kada sam bio razočaran u neiskrenost i neka neiskrena drugarstva koja sam počeo da srećem u toku srednje škole, da bi doživeo kulminaciju raspada države i raspada svega, i ulaženje u jedan način života koji je donosio još dodatni mrak. I onda kada sam mislio da sam na totalnom dnu i da nema izlaza, Bog je čuo vapaj moje duše. Ja sam se molio potajno, onako, u nekom svom kontekstu. Da, nisi htio drugima da pričaš, verovatno da ne bi pomisliš šta sad, ali ti si znao da nešto postoji. Ja sam se molio, ja bih onako pred spavanje rekao Bogu: Gospode, ako postojiš, spasi me, povedi me nekim boljim putem, život nema više. Da, da, da. Ne da nema baš nikakve radosti, eto, imao sam Ivanu pored sebe, ali osim toga nisam video neki, zaista neki veći smisao koji sam ja tražio. I onda nas jednog dana neko pozove da dođemo u crkvu, znači, u protestantsku crkvu. Mm. E sad, zašto je to važno? Zato što sam tu čuo prvi put propoved o Hristu, onako obično. Znači, ja sam imao priliku da uđem u crkvu i da pričam i sa vladikama i tako, da budem deo nekih obreda, i jedno sam i pevao u toku liturgije u crkvi. Međutim, nisam shvatao ko je Hristos, šta je Hristos, duhovnost. Jednostavno, sve to bilo nekako daleko od mene. Do tog trenutka kada sam imao osjećaj da me je taj propovednik gledao u oči i govorio: Hristos je umro za tebe, on je ponosio tvoje grehe, on može da izleči svaku bol, svaku depresiju, može da te to oslobodi bilo kakvih okova. I ja se sećam, posle te propovedi, ja sam tražio da li ima neku u crkvi s kojim bih ja mogao da pričam. Znači, i oni su rekli dobro, i onda su mi dodelili jednog mladića. Ja sam 2 sata njega ispitivao. I on mi je dao... Sa svojom radozolom prirodom. S mojom nekom radozolom. I to su bila neka pitanja kojih se ja ne sećam, ali to su bila neka duhovna pitanja, onako kako bih ja umeo da ih postavim sa nekim mojim saznanjima i pretpostavkama o duhovnosti. Ali on je meni fantastičan odgovor odavao iz Biblije. I ja nisam mogao to intelektualno da objasnim, ali ja sam osetio nekako da Bog vodi njegov život. Ja sam želao da imam to što on ima. I ja sećam, izlazimo mi iz te protestantske crkve napolje, i ja onako sav oduševljen i zanesen kažem: Ivani, to je to. A ona kaže: šta je to? Ja kažem: to je to. Pa kažem: ko je to? Pa ja kažem: pa jel ti nisi doživala ništa? Pa kaže: jesam, ali na šta misle, znaš. Ja sam odmah video da
da nju to nije u tom trenutku dotaklo, a svako ima tako svoj put i treba tako, da primi poziv od Boga. Vreme, da. Mi smo nastavili da, da istražujemo, da posećujemo tu protestantsku crkvu ovde u gradu i da čitamo Bibliju, ali onda smo poželili da saznamo više o Bibliji. Imali smo to inicijalno neko iskustvo sa Bogom, ali smo želeli da saznamo nešto više i onda smo čuli da imaju nekakva predavanja o Adventističkoj crkvi. A što je zanimljivo sad da malo povežem, znači, tamo gde sam ja odrastao, ja bih svakoga dana hodao od kuće, od onih zgrada gde smo sedeli do škola Veselin Maslaša, to je možda jedno, ajde kažemo 10 minuta, 5 do 10 minuta hoda. I svaki dan bi prolazio pored jedne male crkvice na kojoj je pisala Adventistička crkva. Ja nisam znao šta je to uopšte, onako pitao sam se šta je sad to Adventistička. I onda jednoga dana jedan moj drug meni kaže, mama mi je rekla da su oni isti kao pravoslavci, što je naravno jedna velika generalizacija, da. Osnove slične, ima i razlika. Oni su isti kao pravoslavci, samo idu u crkvu u subotu. Ja kažem, dobro, nema problema. Ja sam uvijek bio otvoren, ih pogledan, nisam nešto bio ukalupljen. Kažem, otac mi je bio komunista i nisam razmišljao na tradicionalni način, već sam tražio Boga. U svakom slučaju, kažem, dobro, hajde da vidimo šta imamo od njih da naučimo, ali tako. I onda smo otišli na predavanja. Biblija je okultizam koja je držala. Tada teolog i pastor Dragan Mirković. To su bila onako moderna predavanja za mlade i to je nas baš dotaklo onako na neverovatan način, pogotovo u Ivanu. O, znači to je bilo za nju onako neki... Ali i za tačno, mene, jer sada smo mi se zajedno kretali, što meni bilo jako važno. Znači, jer ja sam verovao da je ona bila deo odgovor na moje molitve koje sam imao. Da. U vojsci i sada nas Bog zajedno, ja vidim i dalje kako nas Bog vodi zajedno. I mi krećemo da proučamo, idemo na časove, jer tako, Biblije, proučavamo knjigu Otkrivenja, najveću, jer tako, proročku knjigu u Bibliji. Mi smo bili poneseni, oduševljeni. Poneseni do te mere da jednostavno ja sam počeo da gubim želju za tim, da kažem, svetovnim životom, za porocima, za provodom. Čak sam počeo da se osjećam loše kad odem negde gde se ljudi ponašaju na način, razgovaraju na način koji... nije u skladu sa Hristom i sa tom svetlošću, sa tom predivnom ljubaznošću i svim onim čime Hristos odiše, poniznost i jednostavno u roku od nedelju dana se moj život promenio. A kako je tvoja ekipa reagovala na to? Pa znaš kako? U početku to je bilo onako, Sala, još jedna od tvojih filozofija, ali pre toga sam ja pričao, ne znam, o učenjima hinduizma, o Hermanu Hesse, i oni su ja, opet nas daveš, daj bre, dođe, sviramo gitaru. Imao sam jednog druga s kojim sam mogu da pričam duboko. To se sve dešavalo zapravo na moru u Crnoj Gori, roditelji su tamo imali, još uvijek imaju neku vikendicu, i tu bismo mi onako razgovarali leti. I taj jedan jedini dečko koji inače nije Beograđanin, ali mi smo se sretanili na moru. On se našao u Beogradu, ovde je počeo da studira i on me odveo u tu protestantsku crkvu, jer je neko njega odveo. On je mislio, ja ću, on se setio naših razgovora i pomislio, ajde da pozovem Saleta, on će to voliti. On me postavio na taj put, ali moji drugari su onako bili, još jedno od mojih nekih prolaznih faza. Međutim, vremenom, prošle par meseci, oni su čak sami rekli, mi vidimo da si ti u tome ozbiljan. O čemu se tu radi? Oni su došli sa mnom na mnogo tih predavanja i shvatili su oni da Adventistička crkva zaista govore onako kako je napisano u Bibliji, da se striktno drži Biblije. Međutim, da li oni nisu osetili taj poziv u tom trenutku? Oni će se kasnije okrenuti Bogu svako na svoj način, ali u tom trenutku je to sve bilo za njih strano i zapravo na neki način se pokušavali da me vrate. Da ti izvuku. Jeste, jer pazi, kod mene u stanu se skupljalo društvo, onako, to je bilo mesto
Roditelji su nam dozvoljavali svako veče, je bilo puno ljudi. Ako nismo bili tu, bili smo u gradu ili eventualno kod jednog drugog druga. Tu su bile svirke, tu je, jer tako, bio jedan centar za druženje, za provod, za pesmu, pa i za, jer tako, piće i... I ostale stvari. Jest. Tako da sada oni su osjećali da nešto gube. Međutim, posle određenog vremena, čak i oni i moji roditelji su jednom izjavili, mi se baš ne slažemo sa tim što si ti uradio, jer tako. Oni su mislili da, ako već hoću da idem u crkvu, da treba da idem u pravoslavnu crkvu. Ja sam rekao, pazite, ja imam poštovanje apsolutno za svaku versku zajednicu, pa i prvo za to nasljeđe kom sam ja odrastao. Ali ja sam u ovoj crkvi naučio o Bibliji i vidim da su oni najpribližniji onome kako Biblija uči. I u svo poštovanje svim drugim denominacijama, ja ipak vidim da me Bog vodi na ovu stranu i da ono što vidim u Bibliji o Hristu, o 10 zaposti, ostalim učenjima, oni se striktno toga drže, a druge verske zajednice, odnosno i hrišćanske denominacije konkretno, imaju malo neko drugačije razumevanje toga, i ar tako, to je njihovo. Njihovo shvatanje, da. I ali ja sam osjećao da je to put na kojem je Bog pozivio. I oni su samo rekli, mi se ne slažemo sa tobom, ali smo videli da to na tebe jako dobro utiče. Čak i moji drugari, neki od njih koji isto su, možda nisu slagali sa tim da ja sad treba da idem u neku drugu crkvu, jer tako, u zemlji Srbiji, ali su rekli, znaš šta, neverovatno promena. Kako je Bog promenio tvoj život. Jer ja onako, taj momentum se onako gradio, dok ja nisam došao do jednog trenutka odluke. Jer me je bio strah da izađem iz starog načina života. Ja sam znao da će to značiti ne samo naš prestanak određenih stvari i menjanje navika, već i način razmišljanja, okruženja i muzike, da, i svega. To povlači, usmeravaš se sad u jednom svetom smeru. I svi aspekti tvog života će biti dotaknuti sa tim. I sad, da li sam ja spreman na tu promenu? Ali kada je došlo, kada taj momentum je doživao svoju kulminaciju, kad sam ja doneo odluku, to je bilo to. Da hoću da se predam Hristu, da hoću da se krstim, da hoću da ga sledim u svemu, u roku od nedelju dana, znači od ponedeljka, ja sam rešavao jednu za drugom stvari koje sam, znači od ponedeljka do petka ja sam bio više čovek koji više ne puši. A kao ove druge stvari. Da. I ja dolazim u crkvu i kažem, spreman sam za krštenje, znaš. I to je sad trenutak života kada, onako kako ja kažem, sam iz nekog mračnog srednjeg veka ušao u doba prosvetljenja. Sale, ti si neko, iz priče možemo da primetimo da te Bog baš dotakao, da te Bog preobrazio u jednu drugačiju ličnost nego što si to bio pre njegovog upoznavanja, pre upoznavanja sa njim. Ta metamorfoza koju si ti doživeo govori o tome da si ti Hristu poznao. Šta za tebe taj Bog danas predstavlja? Znaš kako, kao prvo, verovatno, prva stvar koju bi morao da kažem, on je zaista moj spasitelj. Ne zato što tako piše u Bibliji, ja sam svakoga dana svestan da je Bog doslovno spasio moj život. Na mnogo načina. I u smisaonom smislu, i u smislu načina života koji sam živeo, i u smislu svega što mi je dao na ovoj zemlji, u smislu svega što mi nudi u večnosti, spasenje, život sa Bogom u večnosti. Dakle, Bog me je doslovno spasao je moj život. Ja ne znam zaista da li bih bio danas ovde sa tobom, da li bih bio živ, i ne znam ni da li bi mi značilo da li sam živ i nisam živ, da sam ostao u onakvom nekom stanju besmisla kao što je to bilo. Znači, Bog je kao prvo za mene spasitelj. Kao drugo, Bog je onaj koji usmerava moj život. Znači, ja sam podelio malo kako je Bog usmeravao moj život do te tačke. Ali
od onog trenutka kada sam mu se predao, Bog je onda imao još više priliku da me vodi i da usmeravi. Bog je divno vodio mene, Ivan, na jedan neverovatan način. Sećam se, kada sam došao u crkvu, ljudi su shvatili da sam prestao sa svojim obrazovanjem. Ja sam bio upisao fakultet organizacionih nauka, kao što sam rekao, programiranje mi išlo prilično dobro. Međutim, ja sam tu stao, nisam imao želju da dalje studiram. I onda mi je neko rekao, znaš šta, ti zašto ne nastaviš da studiraš? To je dobro, to je pozitivno. I proslavit ćeš i Boga tako i to je još jedna stvar, ova jedna promjena koja može da se desi. Ja sam rekao, ako ću proslaviti Boga, ja ću to učiniti. Ja sam nastavio svoje studije, do duše prebacio sam se ovde na višu poslovnu, koja je evo upravo ovako na ovu stranu. Da, Tašmajdan je tebi baš onako centar zbivanja. Centar mnogih zbivanja, jer tako, svi ti objekti koje sam i srednja škola, i viša škola, i Tašmajdan koncerti, i Busić, i ovamo grad, i dešavanja, sve tu. U svakom slučaju, viša poslovna škola, onda završim višu poslovnu školu, to mi jako dobro išlo. Međutim, ja nisam hteo dalje da studiram, jer sam bio jako aktivan u crkvi. Ja sam pevao u svim mogućim horovima, sastavima, deo ozbiljnih molitvenih grupa. Mi smo putovali, posećivali druge male crkve, propovedali, pevali. Ja sam postao starešina u svojoj crkvi. Pa i u drugoj crkvi bio sam starešina u dve crkve u isto vreme, što je retka stvar. Bila je potreba, pitali su me, ja sam sve prihvatao, samo da služim Bogu, jer sam neverovatno zahvalnost osjećao prema Bogu. Možda jedna ovako samo, da kažem, jedna situacija, sećam se, ovako sedim na klupi, znaš, sam u parku i gledam. I gledam, to je neposredno posle predanja Bogu i obraćenja. Ja sedim ovako i gledam i slušam cvrkut ptica. I mislim se, ja sam neverovatno srećan. A ne treba mi ništa. Ništa, čak mi ni ljudi nisu bili, ne, mislim, ja volim ljudi. Jasno, ali jednostavno bio sam, ja sam pre uvek pokušavao sebe da zabavim s nečim, znaš. Da li je to bilo društva, muzika, izlasci, pa i alkohol, i provoce. Ali ja sad sedim i ništa mi ne treba, ja sam neverovatno srećan. Jer se razmišljam, ja ne mogu da verujem da sam ja neverovatno srećan. I onda sam poželeo da sa drugim ljudima podelim, da i oni mogu da budu srećni i da nađu slobodu koju sam ja našao, znaš. Tako da sam postao aktivan u crkvi, već sam sve to rekao, i starešina, i nije me zanimalo da dalje stvarno se obrazujem. Hteo sam da maksimalno vreme odvojim da mogu da služim u crkvi i da služim za Božje cilje. Međutim, ja sam krenuo da dajem časove programiranja i to je trajalo tako par godina, i međutim nije mi to donosilo još uvek dovoljno prihoda. Ivana je radila, mi smo već bili venčani, počeli smo iznajmljamo stan i tako dalje, sad tu treba više prihoda i sad ja moram da radim, ali ne bih da prestanem da budem toliko aktivan. Jeste. I onda krenem da se molim, Bože, ti znaš koliko ja volim da radim za tebe i kakav dug osjećam prema tebi, jer si doslovno spasio moj život, preusmerio si moj život, uslišio si sve moje molitve, pa i suprugu koju si mi dao. Ako je po tvojoj volji, daj mi posao gde ću moći da radim 4 sata, ali da primam punu platu. Znaš, i to je bilo onako, neki moji drugari su me zadirkivali, sad ti, onako u šali, znaš, sad ti, svi rade 8 sati, a ti bi da radiš 4 da primiš punu platu. Ja sam samo rekao, znaš šta, Bog zna moje srce, ja ću se moliti, pa ako ne bude, to će biti, neko od njega dođe. Međutim, jedan dan, nedugo zatim, meni dođe jedan moj dobar prijatelj, njegov suprug, kaže, Sale, kaže, da li bi ti radio sa jednim skoro slepim dečakom, njegovi roditelji traže neko ko bi radio sa njim i pomogu mu da završi višu školu koju si ti završio. Kaže, eto, njima treba samo da radiš ukupno 4 sata dnevno. 3 sata sa njim kod kuće, 1 sat malo da spremiš lekcije, a za ta 4 sata oni bi ti dali punu platu i plaćeni godišnji odmor. A i možeš njihov auto poslovni da koristiš kad treba da idete do škole i tako dalje.
čovječe. Ja sam odmah znao da je to uslišena moja molitva. I tako ja krećem da radim tu sa njim. I on za tri godine završio višu poslovnu školu. I mene njegov otac poziva u kancelariju kod sebe. Oni su vrlo uspešni biznismeni ovde. I on me poziva i kaže, Sale, mi smo jako zadovoljni kako je ovo išlo do sada. I neverovatno smo zadovoljni da je on završio višu školu. Da li bi želeo da nastaviš sa njim da upiše fakultet? Ti izaberi koji god hoćeš privatni fakultet. Nama nije važno. I izaberi nešto da i ti možeš da dobiješ diplomu. Jer je nama krivo, mi te gledamo kako si tri godine radio sa njim, a ti nisi dobio diplomu još jednu. Iako je imaš. Ali sad je u pitanju fakultet, mogu da dobiješ fakultetsku diplomu. Mi ćemo ti platiti školovanje i njemu i tebi i knjige ćemo platiti i daćemo ti duplu platu. Ja rekao, ali vidiš, u meni je sad bio jedan konflikt, jer ja sam rekao da mene ne interesuje obrazovanje, ja hoću da da služim Bogu. Ja sam rekao, dobro, dajte mi par dana da razmislim. I ja sam se onda molio i pa sam shvatio da to mora da bude od Boga, da mene Bog tako vodi. I u svakom slučaju mi tako za dve godine završimo privatni fakultet menadžment i on i ja. Ja sad dobijem tu diplomu, ja se sad razmišljam šta dalje. Ja sam vrlo aktivan u crkvi, ja propovedam skoro svake subote, ja sam držao evangelizacije, već i krštavao ljude. I shvatam, ja ne bih želeo da sad radim neki menadžerski posao. Mogao sam i da se bavim knjigovodstvom, jer tata već u to vreme imao privatnu agenciju za knjigovodstvo i taj posao bi me čekao. Bilo je tu i drugih opcija, ali u mom je srcu bilo da služim Bogu. I sada da skratim priču u nekom traganju šta bih dalje studirao, a bilo mi je ponuđeno opet da mi bude plaćen magistarski ako ostanem ovde. Pun! Ja sam to odbijao. I rekao sam, ako želite da mi pomognete, ja bih želao da uradim magistarska, ali iz nečeg druga, to je teologija. Sam želao da služim Bogu. I tako sad je priča dugačka, ja završavam posle toga teologiju, Bog nas divno vodi. I tamo su nova iskustva, kako se sve dešavalo to, ali šta sam hteo da kažem? Da se nisam molio da radim 4 sata u želji da služim Bogu. Ja nikad ne bih upoznao te ljude, da nisam upoznao te ljude, ja ne bih završio taj fakultet, da nisam završio fakultet, ne bih razmišljao dalje da nastavljam teologiju. Znači, tu je bio jedan niz koji se ovako, stvari koje su se nadovezivale iz moje puke želje da služim Bogu, da uradim sve što mogu, da ga proslavim. I Bog me je tako blagoslovio da, evo, ja sad mogu da radim kao pastor, da sam imao priliku da studiram teologiju i da magistriram i da imam, da kažem, jedno novo otvoreno polje gde mogu da nastavim, da delim sa ljudima kako je divno kada otvoriš svoje srce da uđe Božja svetlost u tvoj mrak. Amin. Da li je hrišćanstvo pokret koji može da promeni ovaj svet? Ja mislim da je jedini pokret koji može da promeni. Ne hrišćanstvo. Hrist. Hrist. I evo na šta mislim. Znači, hrišćanstvo, ja i ti, mi smo kao jedno oruđe u Božjim rukama. Mi možemo hrišćanstvo da pretvorimo u neku instituciju, u neku tradiciju, gde ćemo mi da merimo nešto sa lenjirom i da se prepiremo, jer tako. A možemo da se stavimo u ulogu sledbenika Hristovih, koji je išao okolo i tražio ljude koji su u potrebi i nudio im spasenje, nudio im izlečenje, nudio im pravo prijateljstvo, utehu ljudima koji su bili odbačeni. Znaš, ja posmatram, i to su svi ljudi koji su bili u mraku. Predivno je da Biblija započinje sa idejom da je u početku Bog stvorio svet i prvu stvar koju je uradio prvoga dana, Bog reče da bude svetlost. Vidite, prvu stvar koju je Bog donao u ovaj naš svet, u našu planetu je bila svetlost. I evanđelista Jovan u svom evanđelju se nadovezuje na to i on kaže, u njemu beše život
i život beše videlo ljudima. Mm. I videlo se svetli u tami i tama ga ne obuze. Mm. Vidiš, ono što je iskustvo mog života i što vidim kod svih koji su prihvatili Hrista, je da kada Božja svetlost uđe u tvoj život, tama više ne može da te obuzima. Mm. Tama nestaje jer te Bog obasjava. Interesantno je da se Biblija završava na takav način. Yes. Biblija počinje sa idejom da je Bog rekao da bude svetlost, a ono se nastavlja kroz Evanđelja gde Jovan kaže da je Bog svetlost koja obasjava svakog čoveka koji dođe na svet. On svima nama pokušava, na mene, jer tako, u moj život je ulazio na načine koje sam opisao. Mm. Ja verujem da u život svakog čoveka Bog pokušava da zasije tu svetlost, a mi ljudi to nekad odbijamo. Ali ako pustimo tu svetlost, zadnje dva poglavlja Biblije, Otkrivenje nam kažu da će na kraju, kada Bog bude poveo sve spašene ka sebi, da će oni živeti u prisustvu njegovom i da neće biti potrebno sunca i meseca, zato što će Bog biti s njima i on će biti svetlost, svetlost njegove slave. Tako da kada njegova slava dođe u prisustvo našeg života, bez obzira kakva je tama u pitanju, svi se mi borimo s nekom drugačijom tamom, nekada su u pitanju razmišljanja, nekada kontekst života, potrebe, navike, šta god. Ali kad Božja svetlost uđe u naš život, tama više ne može da nas obuzima. Tako da se ja nadam da će i ovaj razgovor nekom pomoći da se otvori za Božju svetlost, jer ja sam uveren da će svačiji život biti promenjen, ako to dozvoli. Saša, siguran sam da će tvoja priča motivisati i druge ljude da prigrle Hrista, da prigrle Boga i da dozvole da Bog tu tamo njihovim bićima razbije i da zasije svetlost. Puno ti hvala. Puno ti hvala. Dragi moji, Bog je svetlost. Vi možda hodate nekim mrakom, ali nikada nemojte da zaboravite da Bog može taj mrak da pretvori u svetlost i da dobijete nešto što nikad u životu niste imali, a to je neverovatnu silu koju vam On daje na raspolaganju. Ovo je bila priča Saše Anđelkovića, a ja sam Veljko Milošić. Ovo je bila još jedna emisija Život sa Bogom. Poštovani gledaoci, vi znate da je molitva ključni aspekt hrišćanskog života. I ovo je nešto što svaki iskreni hrišćanin treba da praktikuje. Zašto? Zato što nas ona osvežava, zato što nas molitva diže ka Bogu, zato što, kako jedna autorka Ellen White kaže i saopštava nam, da je molitva disanje duše. I ovo je jedna možda od najlepših definicija molitve. Shodno svim ovim rečima i ovome što sam pričao, želim da vas ohrabrim da nam pišete na mail koji će stajati dole. Zašto? Da bismo se mi molili za vas. Život sa Bogom su emisije koje ohrabruju čoveka, ali nekako shvatili smo vremenom da ono što je ključno, ono što daje neku završnicu, jeste molitva. I volili bismo da izađete sa vašim problemima, da nam pišete na mail, kako bi se tim Života sa Bogom i ovog projekta molio za sve vas. Vidimo se u sledećoj emisiji.